statičko. Evo, Jelo, imaš neki problem. Ono je bilo problem i u ovoj Smo ti cilju. 1000 puta rekli da u alkoholisanom stanju ne dolaziš u snimanje. Evo sad i meni. Hoćemo li preživjeti? Pa hello, šekove držimo. Vidi šta ti je. Pa ja sam Živala bre s ljudima koji su s ovim bavili. Čekaj, aj ponauči me, čekaj. Znači, gore držiš da se ne dešava ko jeli. Na desno sam razumela, na levo me muči, desno je ovako. A sve stvari u bokovima, moraš da se miješaš. A iz kuka Pa da dobro. ali i ti je pora. mogu jednom rukom. Možeš, ali življe malo, to. Stani. Čuje se i ona. Meni nije Radi. uspjela se čuje. Radi, ajde mučki. Ja nisam dobro Kažem ti učkala. da šejk. Još je kao šejk, pa kuću kao. Ono ništa. Moraš to Ne muški. čuje se gotovo. Po momački. Znači, ne, šejkaš ne iz iste šejkaš poze. dobro. Ajmo ista poza. Ne radi ovo ovako. Ovo mora tako. Proradila. Moraš malo se. Jeste probale? Da. Da. I? Sjajno. Mogu odmah da kažem odmah. Zapravo ti prva. Ajde. Sviđa mi se jako što, iako je dosta vlažna, postoje mnogo devojaka koje maskare koriste kada se osuše, jer tada zapravo mogu biti dosta bolje. Da. To je dati Definitivno. dosta bolji efekat. Ovo je I prva... brže odradiš. Jeste. Stvar. Brže nekako izvuče, Jeste, preciznije. jeste. I ovo je jedna od retkih koje sam ja probala, a da mi se više sviđa varijanta dok je vlažna, Aha. što je obećava da će da radi, da se ne bi sušila, Jeste. a međutim ne lepi. Jeste. To je prvo što sam primetila. Da, Jeste, jeste. divna stvar. Sljedeći. Mene je spas, ja imam kepec trepavice. Nema ih. Kraćane. Da. I uvek u potrazi sam za maskarama koje to izvuku. Izvuku. A ne nađem ih uvek. Tako da ova je stvarno, to je to. Za volumen i dužinu je definitivno Da. najbolje. Dužina, mislim, to je definitivno. Da, ne daje toliko gustinu koliko lepo onako, da. Da. A ne lepi koliko god da je vlažna. A sve vreme je zapravo vlažno da se ne bi sušila. To ti imaš da Ali u kažeš nešto suštini- zanimljivo. U suštini, kad imaš na desetine maskara, zaboraviš je negdje tamo na nedelju, dve, samo je promućkaš i bude identično vlažna kao prvog dana kad je koristiš. Tako da- Apsolutno. Da, to je slažem. sjajna stvar, zato što je u stvari njena ta osnovna funkcija je to da ne može da se osuši. Može da Zato što traje. ima, da, ovo čudo unutra. Ja sam pre neki dan raščišćavala šminku, pa ja mislim sam 20 maskara bacila. Zato što se ne sjetim po mjesec dana ne otvorim, kad otvorim ono gromuljic. A problem je što bi sve da otvorimo i da probamo, Da. a pokrenemo rok, a crkli bi da ne vidimo četkicu, što radi ono kao u fazonu, a ovo nije četkica za mene, ali sam je već otvorila, gotovo. Neka, ali, a u stvari odlična je možda i onda je stavim 3 puta i zaboravim. Tako je. A s ovim se odušviš kad otvoriš ono super. Baš je teško, ovo je baš hladno oružje, nije za zezanje. Da, ja nisam provalila za rad. Meni se jako dopalo što znaju devojke, ja ne podnosim kad maskara koliko god je fantastična. Ako ja nju kad skidam, budem ko panda. Ako mi je dovde i ako mi treba 7 tufera, ja to bacam u đubre, ova definitivno ne, odmah je skidam. I to obično micelarno, ne trebaju mi one maske, a nisam primetila da mi se razmazuje. Ne razmazuje se i onako lepo prijanja, svuda je ista četkica koliko sam ja Da. mogla da Da, primetim. da. I lepo prijanje od korena. Verovatno Sasvim zato da, daje nisi. taj volumen u dužinu jer od korena možeš da je... I raščešlja, nema šanse što kažeš ti da zalepi, da. Super je i za donje trepavice, zato što nije ogromna i možeš Bravo. lepo da... Pa pazi, lične su meni oči, znaš meni neko. Da, ne možeš da priđeš. Najviše volim. Da vam se pohvalim, danas sam prvi put u životu stavila eyeliner iz prve. Majke. Ajmo sad svi! Ja meni neće ovo. Pa vrati maskaru! Radi maskaru da bi radila. Ne radi bez maskara. Maskaru nazad. I da se šejkujemo u ime eyelinera. Evo! Nema pića više. Zatvori kafan. Za mene kafa. Znači, ti A, stavljaš. 1, 2, 3. Ćao ljudi! Naša ekipa se nalazi na splavu Shake and Shake. Danas smo tu zato što... Da, evo je opet. Zato što imamo nešto jako zanimljivo za vas. Vrlo uskoro... Da, Rimel vam šejkuje nešto sjajno. 10. maja na ovom divnom prostoru se održava žurka, na kojoj možete budete i vi sa nama. Samo morate naravno da ispunite neke određene uslove. Tako je, kako nam je. je. A ti uslovi su zapravo veoma lagani. Da. Potrebno je da uradite sledeće. Dobro, pazite, sad ovde hoću vreme neko da Koncentracija, pucava. a ja ću da ti ovako bajam. Ovako. Znači, treba na Instagramu da postavite ili fotografiju ili video gde je u fokusu, ovo čime mi ja Ana baja oko glave, napravite nešto veoma kreativno. I šta je sad poenta sledeća? Hashtagove ćemo ostaviti ispod koje treba da ubacite kako bi bili vidljivi i da ne bi došlo do zabune, s obzirom da će svaka od nas da povede po jednu, tagujte onu sa kojom želite da idete, odnosno sa kojom želite da dođete. Ili ako nas je više, tagujte više.
Tako je, možete da tagujete više. Uglavnom šejkovat ćemo, imat ćemo neko takmičenje, bit će zanimljivo. Jako. Ali potrudite se da budete kreativne, možete razne forme neke, bitno je da je na Instagramu, ne live, Facebook, može i Facebook. ko nema Ok, Instagram, znači ne live i ne Insta story, nego da je zabeležen moment Da. u vidu slike ili videa. I vodimo vas sa nami. Da Tako je. Ilona? Možete da odradite shake boomerang sa vašom maskarom i tako pokažete svoju kreativnost i da nam pokažete zašto baš vi treba da idete sa nama. Oduševite. Dakle, ne mora da bude bumerang, može da bude i slika ili video sa vašom najboljom drugaricom i samo je bitno da bude što kreativniji, da bude na Instagramu ili Facebooku. Da neko slučajno ne zaboravi Volume Shake, mislim da vam je jasno po našem šejkovanju sve vreme, to je ime maskare. Sada ona osnovna uputstva, igramo se od ovog trenutka do 5. maja. 7. maja će svaka od nas objaviti ime devojke koja je izabrala da ide sa njom, a to će biti i na Rimelovoj Facebook stranici, onako sve sumirano. Jedina devojka koja će biti tada sa nama, trenutno nije tu, jeste Zlatana Make-up and More, odnosno šminka i ostalo, kako god želite. Dakle, mogu ja to sama, Lea Stanković, moja malenkost. Kako se ti ono baš zoveš? Boksom, brat Boksom i Ilona. Tako da, eto, ako ste želeli da vidite kako izgledaju ti eventovi na kojima se mi ludo zabavljamo, ako ste želeli da upoznate neko od nas ili sve nas, mislim da je ovo sjajna prilika. Maskaru možete pronaći u DM-u, kažem Lili nešto kasnije. I eto, je li imamo još nešto da dodamo? To je najbitnije. To je najbitnije, da budete kreativni i da šejkujemo zajedno. Možete i kučići i matice. Mislim, ne da šejkujete. I sve je bitno u kuku, sve u kuku. Sve Sve iz kuka. Tom prilikom ćete imati i čas šejkovanja u boju. Ćao! Ćao!